koji se dešavao veliki deo zadruge između Matore i Anita. Šta vi mislite o tome i šta mislite o ostalim temama? Čućemo sada 0677-300-300. Mislim da imamo nekoga na vezi. Dobro veče, sa kim razgovaramo? Hvala, dobro veče. Ovde Nina iz Graške. Veliki pozdrav, izvolite, slušamo Hvala. Vas. Hvala. Pa prvo da pozdravim prvo tebe, Hvala pa onda sve kolege koje rade ovaj projekt, znači Dušicu, sinoć je bio Davko. Da. Tako da sam oduševljena sa vama, znači tu nemam reći. Divni ste kao voditelji, zaista. Hvala puno u ime celog kolektiva, gospođo. Molim. Ja sam htela da pozdravim vaše dvije gošće. Da. Anitu i Jovanu. Mogu vam reći da sam oduševljena. Znači, kao sa jednom, kao sa drugom. Jovana, osetila sam jedan iskren, divan čovek. Znači, ne ulazim uopšte u privatne situacije i u život privatni. Nego, gledajući ovako, ona je baš jedno divno stvorenje. Čime vas je kupila ona? Koje kvalitete to cenite kod nje najviše, koje ste primetili? Zato što sam osetila da ima jako dobru dušu, da nije kvarna, da nema tu neku zlobu među drugaricama, među koleginicama, među učesnicama prosto rečeno. Što se tiče Jovane, ne bih imala šta drugo, zaista samo sve pohvale za nju. A onda što se tiče Anite, takođe, jedno prelepo dete, jedna neiskvarena cura, tako mi je prišla k srcu. Ona je ista kao kad ustane, kao kad se namesti, kao kad jedna prirodna lepota, jedno divno dete. Imala sam potrebu zaista samo to da kažem za te dve vaše gošće. Da, meni je vrlo žao što one trenutno nisu tu da to čuju, ali možete da ostavite broj telefona koleginici pre nego što završimo razgovor, pa bi ja volela naravno, u znak izvinjenja, njihovog znaka izvinjenja, što nisu tu, možete kasnije to da kažete, da one prokomentarišu sa vama. A zanima me, što mislite o ostalim temama, ajde da kažemo, možda ružno da kažem tema, ali o ostalim odnosima koji su obeležili zadrugu? Šta mislite, Zvezdan, Anđela, Ana i cela ta priča koja je tresla Balkan? Što se tiče prvo Zvezdana, ne bih ulazila u njegov život privatni, u što je bilo, što se dešavalo, to on je meni okej lik. Što se tiče zaista, ne bih imala šta, jer ne vredi bilo šta da kažem. Mislim, on je izabrao taj život takav, ali u svakom slučaju više sam za njega bila nego za Anu. Ana, ono je strašno. Znači, doživjeti on od Ane onakve reči, onako ponašanje, onakav ulazak, onako, ne, ono je pravi folirant od žene. Prosto, jednostavno to moram reći, jer je takvu sliku odala. Folirant jedan, ne znam da li na osnovu čega ste to zaključili? Šta vas iznenadilo? Pa zato što bilo što da se dešavalo u njihovom braku 13 godina, da li to mora narod da zna šta se sve u njenom privatnom životu dešavalo sa Zvezdom? Jer je evidentno da ono ušlo zbog para. A nešto priča da raskrinka Zvezdana, ne znam šta još je pričao, više ne mogu da pohvatam šta je se pričalo, gde ništa nije bilo ono što bi mogli da nas ubede ili poveruju, zaista. U kom momente ste vi posumnjali u verodostojnost njenih izjava povodom njenog i Zvezdanovog odnosa, recimo? Prije nego što je ušla u zadrugu, intervju koje je davala kod vaših kolega Nemanje i ne znam još gde je davala, ništa se nije poklapalo sa ulaskom. Pokazivala je neku emociju da želi da ga pita šta je hteo kad je ušao, zbog čega je ušao u vezu, ne znam više, ne mogu da pohvatam. Međutim, sasvim neka druga situacija je njenim ulaskom bila,
ne znam, odavala je neko foliransko ponašanje, eto šta, jednostavno, ne znam, sve što bih drugo rekla, ništa lepo, tako da ne bih ni da se osvrćem više na njeno ponašanje, eto, u tom smislu. Ana Ćurčić je sutra gost u Narod pita, tako da imaćete priliku i lično da ju se obratite ukoliko naravno želite i imate potrebu da je pitate nešto. Zanima me kako komentarišete njeno prijateljstvo sa Zoricom Marković u koje su mnogi sumnjali i predvideli krah tog prijateljstva? Ma, kako pride Zorice? Prvo, meni je Zorica zaista htjela da bude pravi njen onako drugi prijatelj, ovaj iskreni. Međutim, ovaj... Kad sam vidjela da ona sa Majom, prijateljica, maltene, neke dve, tri situacije su bile da ona čak bolje bila nego sa Zoricom. Maja koja je, ne daj Bože, svašta za nju pričala, da je varala muža, nazivala ju ružnim imenima, mislim, užase. I ona je prešla, i njoj nije... U situaciji sa Zvezdanom, njoj Anđela nije kriva, njoj je Zvezdan kriv što je to uradio. A Maja je kriva što je upala posle toga Maja ko Maja. Jel vidite, Janjuš, Filip, Čorba, družina koja se pojavljivala, svi su je šutnuli, koja Maja, bre, nemojte da mi pričate. Eto, mislim, u tom smislu... ništa lepo. Sinoć nisam mogla doći do reči. Ona je toliko, sinoć pričala o Aleksi i Filipu, kao ona i onaj balavac njena. Ono je užasno, ono je toliko ružno. Veru Ivana da je strašno. Ostalo nam je, gledajući kad je nazivala Aleksu, Silvana. Ma koja Silvana? Silvana je jedna lepa žena, jedna super pevačica. To je toliko vređanje i da njoj niko ne sme, ne da ne sme, nego da ne kaže, ma ćuti bre, vidi ko si, šta si, čime se sve baviš, šta si sve uradila, ne znam više, verujte, mislim, ne mogu ni da pričam, koliko je mi ružno da pričamo o Maji, sinoć je ono užas bilo, užas. Ona je pocenjivala sve cure, nijedna cura nju nije pocenjivala ko što je ona svakove. Sve su na neki način bile karizmatične, imale svoju ulogu, svoje... Međutim, ona je sama sebe nazivala kraljicom. Ona je ovo, ona, ne znam, ona, užas. Sve su od nje i bolje imale dušu i lepše bile i karizmatičnije i sve, verujte. Tako da, eto, toliko su. Da ne bih ometala, može se još neko javiti. Ne, mislim, ja volim kada naši gledalci detaljno komentarišu, imate stav o svemu. Poprilično, naravno, nisam ja tu da kažem objektivno ili subjektivno, ali definitivno o svemu imate stav. Pa me zanima vaš stav o, eto, Zvezdan i Anđela su, nažalost, diskvalifikovani pri kraju same zadruge i šeste sezone, ni ne znajući u tom momentu koliko je malo vremena ostalo do superfinala. A zanima me, kako komentarišete Anđelino učešće u petoj sezoni u odnosu na njeno učešće u šestoj sezoni, tu neku razliku, jer vidim da ste verni gledalac zadruge, pa onda mi je gušt sa vama da pričam, jer sam sigura da ste pratili pomno i petu sezonu kao i šestu. Da, jeste, pratila sam. Učešće njeno prošle godine je zaista bilo onako na nekom, rekla bih, nivou. Sa stavom, sa ponašanjem, sa uopšte izlaganjem. Međutim, ove godine ništa nije ono što je pokazala prošle godine u petoj sezoni. Tako da, ne znam, mlada je, možda nije trebalo baš tako da uleti smatrajući da u jednom momentu da se neće isplatiti, mislim, koliko je koštalo svađe živaca, od zadrugara, od ponašanja, od komentara. Tako da, u svakom slučaju nisam za Zvezdu bila sa Zvezdanom. Zaista, mogla je da drugačije ona svoje učešće prikaže. Tako da, ne bih da je vređam, ne bih da je ali smatram da je ipak pogrešila što je ušlo u vezu sa Zvezdanom. A ko je bio vaš favorit, gospođo? Janjuš. Janjuš?
Janjuš se odlično pokazao ove sezone i visoko se plasirao. Ma, Janjuš je kralj, bre. Janjuš, čim je sa Majom, Janjuš je pravi car, pravi kralj. On Maju nije gledao. On je Maji leđe okretao, bre, čoveč. On je sebe pokazao u jednom najboljem svetlu. Ovaj, zaista. Jer on ima porodicu, ima krunu, ima čerku krunu, ima ženu Enu. Znači, osetio je da ništa vrednije od toga nema. Svaka mu čast. Ma, on je pobjednik po meni, ovaj, tako da, eto, prosto oduševljena sam sa njim. Na portalima možemo da vidimo i fotografiju da je on u noćnom izlasku sa svojom bivšom, sadašnjom, budućom suprugom, kako god. I on je uvek isticao u zadruzi da je njemu neki cilj da nakon zadruge uveri svoju bivšu suprugu da se promenio. Da li navijate za to pomirenje? Da, kako da ne, kako da ne. Pa Ivana, Ena je, koliko sam shvatila i koliko sam čitala, jedna obrazovana žena, jedna divna žena koja... Verovatno je ona preživljavala svega u svom, dok je Janjuš urijalitio, je to malo igrao se sa ali jedna dostojanstvena žena i svaka joj čast. A Janjuš verovatno je, stidi se, eto kao sam je rekao da se stidi malo, što je dozvolio da tako ćerka i žena gledaju Majino grebanje, Majino ptovanje, Majino ponašanje, ma nemoj, Ivana, bre, ono je užas. Ono je kraj jednog ženskog, ženske osobe da može onako se ponaša. Ono je užas, eto. Nemam ništa drugo da da ne ometam. Ivana, ja se zahvaljujem što ste me saslušali i eto, to sam imala da kažem, pa bit će prilike opet da se javim. I ja bih takođe voljela i tačno se prepozna kada neko je verni gledalac zadrugi, jer vidim da upoređujete i sezone i učešće. I drago mi je što vas vaš favorit Janjuš nije razočarao, zato što je on na kraju i dokazao da je čovek i u tim godinama može da nauči na greškama i da se promeni, je li tako? Ma kako da ne. Mislim, divan. Ona... ekipa, što bi rekli, Donji ovaj dom, nije to da se potenjuje, nego su ljudi puni harizma, puni šale, kao Mikica, kao Mića, kao Janjuš, kao onaj Ivan. Ivan Marinković svaka čast, mislim, zaista to realni ljudi, gledaju situacije kroz malo da neki svoj možda život, kroz ovako gledanje uopšte koliko je sve neko spreman da jedan drugome čine neka zla ili neke podvale ili neka čude, otko zna više, ne mogu. A oni ne, Janjuš na čelu, zaista svaka čast. Hvala vam puno, gospođo, što ste se javili. Veliki pozdrav za vas i očekujem da se još koji put javite i ukoliko budemo imali priliku i tačno ukoliko budu došle Matora i Anita u skorije vreme, ja bih voljela da one čuju vaše pohvale i eto neku kritiku ukoliko možete i ukoliko želite da im uputite. 0677 300 300, uključit ćemo odmah još nekoga o vas koji je pozvao taj broj telefona. Dobroveče.